Prvo što ću raditi, iseckat ću 3 šargarepe i seći ću ovako na kolutove. Iseckala sam šargarepu i zatim ću u jedan tiganj sipati 100 ml ulja. Zatim ću dodati 50 ml 9% sirćeta. Zatim dodajem 50 g šećera, dodat ću 1 kašiku soli, dodat ću 1 kašičicu bibera u zrnu i na kraju dodajem seckanu šargarepu. Uključujem šporet i pržit ću šargarepu dok ne omekša. Dok pržim šargarepu, za to vreme ću iseckati 10 kiselih krastavčića. Ovako na kolutove. Iseckala sam kiseli krastavac i sada ću iseći kilogram pečene paprike, koju sam očistila i samo ćemo iseckati ovako na trakice. Isekla sam paprike i zatim ću iseći 3 veća paradajza koje sam oprala i očistila središnji deo. I ovako iseckan paradajz stavljam u blender. Poklopit ću i samleću paradajz. Šargarepa je omekšala i dodajem leveni paradajz. Dodajem 400 g kuvanog graška, kilogram seckane paprike, 10 iseckanih kiselih krastavčića i na kraju dodajem 500 g kuvanog belog pasulja. I na kraju ću sve sastojke promešati i ostaviti da krčka ovako 5 minuta. Tamo ćemo i probati ukus da vidimo da li treba da se doda još soli. I sada je ovo moment kad treba da probate i da doterate ukus. Ja sam probala i dodat ću još pola kašike soli. Sve ću ovo promešati i pustiti još 2 minuta da se lepo sve ukusi sjedine. Ovdje imam čiste i oprane tegle i sada ću ih napuniti. I tako ćemo napuniti sve tegle. Sada ću svaku teglu prebisati sa sirćetom da očistimo sve ostatke od hrane, da mogu poklopci lepo da se zatvore. I na kraju zatvaram tegle sa čistim i novim poklopcima. I sada ćemo pripremiti tegle za pasterizaciju. Treba nam jedna šerpa, na dno ćemo staviti krpu i unutra ćemo poređati tegle. I u šerpu ću naliti toplu vodu do visine poklopca. Zatim šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu da voda samo struji i kuvajte 20 minuta. I evo nakon 20 minuta pasterizacija je gotova i izvadit ćemo tegle iz šerpe. I ovako ostavite tegle da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, izrndat ću 300 g očišćene šargarepe. Izrndala sam šargarepu i sada ću iseckati jednu manju glavicu kupusa.
I ovako iseckan kupus stavljam u šerpu gde je i šargarepa. Zatim ću iseći 3 paprike. Ovako na tanke trakice. U šerpu dodajem i seckanu papriku. I na kraju ću iseckati 5 paradajza. Očistit ću ovaj središnji deo i iseći ovako na šnitice. I u šerpu dodajem iseckan paradajz. Sada ću dodati 3 kašičice soli, dve supene kašike šećera i 100 ml 9% sirćeta. I onda ću sve to lepo promešati. I ovako pripremljenu salatu sipam u čiste i oprane tegle. I salatu slobodno ovako pritisnite. Sok koji je ostao od povrća sipajte u tegle. I na kraju vrhove tegle dobro očistite da bi poklopci lepo nalegli. Zatvaram tegle sa čistim i novim poklopcima. I pripremamo tegle za pasterizaciju. U jednu šerpu stavljam na dno krpu i ređam tegle. Sipat ću vodu u šerpu. Šerpu stavljam na šporet. Uključujem šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu i pasterizujte 30 minuta. I evo nakon 30 minuta pasterizacija je završena i sada ću izvaditi tegle iz šerpe. I tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseckaću kupus na sitno. I iseckani kupus stavljam u šerpu. Zatim ću iseckati 2 sveže crvene paprike. I papriku dodajem u šerpu. Iseći ću i 2 krastavca. Ovako na kolutove. I krastavac dodajem u šerpu. Iseći ću i 2 glavice crvenog luka. I luk dodajem na ostalo povrće. Zatim ću iseći paradajz. Preseći ću na pola i očistiti od središnjeg dela. Zatim ću ga iseći na četvrtine. I na kraju dodajem i paradajz u šerpu.
I sada ću sve ovo promešati. Ovde sam pripremila tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada ćemo ih napuniti. I sada ću salatu sipati u tegle. Ono što se meni dopada kod ove salate je što povrće imam iz svoje bašte. Ne moram da kupujem tokom cele godine iz prodavnice, veštački koje je sazrelo i koje je prepuno pesticida. Nego imate vašu finu salaticu u kojoj možete da uživate i znate da je ona zdrava. I ovako ćemo napuniti sve tegle. U svaku teglu sipat ću po kašičicu soli. Zatim stavljam po kašiku 9% sirćeta. Zatim ću tegle napuniti sa vodom. I na kraju ću prebrisati vrhove tegli da može lepo da nalegne poklopac. I tegle zatvaram sa novim i čistim poklopcima. Pripremila sam šerpu, na dno stavit ću krpu i unutra poređati tegle. I sipat ću vodu do vrha poklopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću i od momenta kada voda proključa ostavit ću da se kuva 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja vadimo tegle iz šerpe. I ovako tegla ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako pripremljene mogu stajati godinu dana i duže. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!